Htela bih da vas sve pozdravim i da vam se zahvalim u ime članova Saveta Zelene gradnje što ste danas došli da proslavimo 7. godišnjicu od osnivanja naše organizacije. Vrlo mi je drago da vas vidim u ovolikom broju, pozdravljam pre svega članove, ali tu su i naši gosti, predstavnici Ministarstva energetike i rudarstva, predstavnici Ministarstva građevine i infrastrukture i nadam se zaštite životne sredine, Privredne komore Srbije, naših prijatelja, partnera. Ova godina nam je bila i počela prilično izazovno jer smo treći put u vrlo kratkom periodu ostali bez izvršnog direktora, ali smo na neki način uspeli da pronađemo ovde pored mene našu dragu koleginicu, arhitektu i ovoga trenutka izvršnu direktorku Saveta, Draganu Koricu, kojoj želim da se ovoga puta zahvalim na neverovatnom angažovanju, požrtvovanosti, jer da nije nje realno gledano danas, ne znam kako bi izgledao ovaj sastanak. Uspeli smo da poboljšamo u ovoj godini našu komunikaciono-marketinšku komunikaciju. Uspostavili smo saradnju ponovo sa Savetom za zelene gradnje sveta. Imali smo kontakte na skorije, da kažem, sastanku Evropskog saveta zelene gradnje sa raznim predstavnicima, počevši od Nemačke, Španije, koji su prilično napredni u ovoj aktivnosti u Evropi, ali smo uspostavili saradnju i sa predstavnicima Saveta zelene gradnje u regionu, što mislim da je jako bitno, inicirano od strane pre svega Dragane i mene. Saradnja mislim da će biti iduće godine na nekom višem nivou sa savetima pre svega Hrvatske, koja je prilično napredna u ovom regionu, zatim Crne Gore, Bugarske, Slovenije. Uspeli smo da malo aktiviramo i reorganizujemo, unapredimo naš website, komunikaciju preko Facebooka, preko Twittera. Organizovali smo, zahvaljujući opet Dragani, nekoliko vrlo zapaženih događanja, ali o tome će sve Dragana malo više da kaže. Ja vam se svakako zahvaljujem. Najavljujem u prvom kvartalu tradicionalnu godišnju skupštinu za koju ćete dobiti materijale i nakon ovih par, da kažemo sad, nekih prezentacija i Draganog govora, pozivam vas da nastavimo svi da se družimo i nadam se uspešnoj saradnji iduće godine. Hvala vam. Dragana, izvoli. Marijana, hvala. Ja se neću ponavljati. Dobrodošlicu svima, naravno. Malo ću samo detaljnije pozvati prisutne predstavnike institucija koji su sa nama ovde i pozvala bih najpre državnog sekretara Ministarstva rudarstva i energetike, gospodina Stevicu Deđanskog, da kaže par reči. Hvala puno. Evo, bit ću vrlo kratak, pošto znam da niko ne voli govore, ni ja ne volim kad slušam, kad neko dugo priča. Samo sam teo da u ime ministarstva kažem i u moje lično ime da prepoznajemo trud ovog saveta. Znamo da ste u proteklom periodu, što je rekla gospođa, da ste ponovo postali članica svetske organizacije, što je prilično bitno za sve ovde prisutne i za sve nas, u stvari, koji želimo da se to unapredi. Ono što ministarstvo i što ja mogu da kažem konkretno, što bi možda sve interesovalo, ja sam najavio na prošlom vašem skupu kao mogućnost čime ćemo se baviti i mogu da kažem da ušlo u završnu fazu, znači formiranja novog fonda uz pomoć Evropske komisije za koje smo dobili odobrenje prošle nedelje i u narednih nekoliko meseci će to, već je u stvari krenulo, ali u narednih nekoliko meseci će se to biti formirano, što u prevodu znači obezbeđivanje dosta većeg novca nego koji sad imamo, koji ćemo dobiti od strane evropskih fondova i Svetske banke, a i imat ćemo naš revolving fond koji će biti, očekujemo na godišnjem nivou preko 10 miliona evra. Tako da je to sada već skoro, nikad ne možemo kažemo 100% dok se ne formira, ali 99%. Ušli smo u to, izborili smo, dobili smo podršku i ostalih ministarstava i nadam se
da ćemo naći neki način da to zajednički sprovedemo i da potrošimo taj novac pametno, tako da postignemo efekat u energetskoj efikasnosti, u zelenoj gradnji i svemu ostalom što imamo zajednički interes. Hvala puno što ste nas pozvali i imat ćete podršku kad god treba. Hvala. Hvala na ovim divnim rečima, držimo vas za reč, oslonit ćemo se na tu buduću saradnju. Evo, pozvala bih takođe ispred Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture, gospođu Tijanu Živanović-Milić, trebalo je da bude gospođa Atanacković sa nama, ali pre sat vremena je iskrslo nešto i poslala je zamjenica. Dobar dan svima, hvala na pozivu za ovo učešće. Ja vas pozdravljam takođe u ime naše pomoćnice ministarke, gospođe Jovanke Atanacković, koja je u zadnji čas bila sprečena da se ovde pojavi, ali je učestvovala na vašem prethodnom skupu, gde su već, da kažem, sigurno načete sve one teme gde bi mogli i u budućnosti da ostvarimo neku saradnju. Ja samo da kažem nekoliko reči o tekućim aktivnostima, a to je da je pri kraju priprema zakona o građevinskim proizvodima, tako da očekujemo da će to u nekoj bliskoj budućnosti biti usvojeno. Puno toga je ministarstvo uradilo na svim elementima energetske efikasnosti koji se dotiču stanovanja i energetske efikasnosti u zgradarstvu uz pomoć GIZ-a, puno alata, puno publikacija, flajera i tako dalje. Svi su objavljeni na sajtu koji je ove godine pripremljen nakon stupanja na snagu novog zakona o stanovanju i održavanju zgrada, tako da postoji poseban sajt stanovanje Gov.rs na kome se mogu naći sve te informacije. Takođe planiramo i nadamo se da ćemo u skorije vreme pokrenuti pravu inicijativu za izradu arhitektonske politike gde bi takođe mogli da ostvarimo konkretnu saradnju i da na neki način ugradimo ono što ste vi već ovih svih godina radili na temu zelene izgradnje i time bih završila ovaj kratak govor. Želimo vam još mnogo uspešnih godina. Hvala na ovim divnim rečima. Nadamo se, kako kaže naš narod, iz vaših usta u Božji uši. Dobro. Sad bih kratko, nećete mi zameriti, ja ću malo čitati, ipak sam dosta u organizaciji učestvovala. Rekla bih da smo prethodnu godinu obeležili jednom revitalizacijom udruženja i na 6. proslavi smo prošli kroz retrospektivu od samog osnivanja Saveta do danas. Tako da ovu godinu ćemo posvetiti onome što je u protekloj godini obeležavali, da kažem, to je sad godina koja je gotovo za nama. Ovu 7. godinu smo započeli s jednim novim entuzijazmom, s jednom novom energijom i ukratko bi se sada osvrnula na nju. Pre manje od godinu dana Skupština Saveta je usvojila plan i program. Jedna od ključnih stvari je bio i povratak u Svetski savet zelene gradnje i rekla bih sada smo deo zajednice od 75 država koje su u članstvu i ujedno jedna od 25 država Evropske regionalne mreže. Svetski savet svojim članicama, pored svojih nacionalnih članica, ima jedan partnerski odnos sa kompanijama i od tih kompanijama su neke zastupljene i na lokalnom nivou i neke od njih su i naše članice poput Saint-Gobaina, poput Knauf Insulationa. S njihove strane upravo imamo i smernice za saradnju na lokalnom nivou i po tom pitanju smo upravo i ostvarili prvi kontakt sa EBRD-em. Zahvaljujem se i gospođi Ani Bačurovoj na prisustvu i na podršci i nadam se u budućoj uspešnoj saradnji. Ovo članstvo nam omogućuje uključenost u globalne tokove kroz razmenu informacija, saradnju na projektima i pristupu najnovijim, da kažem, na najnovijoj praksi zelene gradnje, istraživanjima i ono što je veoma bitno, a to je prepoznavanje naših članica na globalnom nivou. Koristili smo svaku priliku da Savet predstavimo, promovišimo i učinimo ga vidljivim i pristupačnim. Bili smo na nedelji arhitekture, promovisali smo Svetsku nedelju zelene gradnje, održali smo konferenciju ka net zero gradnji. Jedan vrlo bitan element koji Svetski savet zelene gradnje promoviše, koji kod nas još toliko nije, da kažem, ušao u svakodnevnicu izraz zero gradnja, ali svakako nešto što je veoma, veoma, da kažem, pred samim vratima našim. To je sledeći korak, vrlo je ambiciozan, ali istovremeno i veoma neophodan zbog svih
dešavanja, pogotovo kada se posmatra iz ugla klimatskih promena kojih smo svedoci. Takođe, učestvovali smo na Green Economy kongresu u Privrednoj komori Srbije i zahvalila bih se gospodinu Mitroviću na mogućnosti i tome što nam omogućava podršku i spremanje na saradnju. Takođe, kao što je Marijana rekla, učestvovali smo na Evropskom regionalnoj skupu u Budimpešti i to je za nas, da kažem, veoma veliki korak. Jedna od stvari je učešće na Serbia Visions multikongresu, gde smo takođe učestvovali sa jednim panelom koji je bio u organizaciji Nemačko-Srpske privredne komore i takođe Privredne komore Srbije. Istovremeno, pored toga, koristili smo svaku moguću priliku da prisustvujemo na konferencijama drugih, da se upoznajemo, širimo ideju zelene gradnje, uspostavljamo neke nove kontakte. Neki od njih su Serbia Goes Green, Heron projekat, sajam građevinarstva, Renexpo, klimatska i energetska diplomatija 21. veka, salon pejzažne arhitekture, Beograd akcelerator energetske efikasnosti, Nedelja energije, Rebek, zahvaljujem se i gospodinu Opsenici što nam je omogućio, što je tada, da kažem, nam je ukazao gostoprimstvo. Zatim, Međunarodni kongres održiva arhitektura i energetska efikasnost, Beogradski investicioni dani, naše članice CEDEF-a, Miteko forum, danas odgovorno, sutra održivo i na mnogim drugim. Kao što je Marijana već naglasila, redizajnirali smo sajt, između ostalog uveli smo jednu novu stranicu, naše članice na putu održivosti, kako bismo približili zainteresovanima delatnost naših članica u oblasti koju promovišemo. Proširili smo mrežu i da se to sad malo i pohvalimo, mrežu članstva za 4 nova člana i jednu staru članicu smo vratili ponovo u naše udruženje. Započeli smo jedne nove saradnje, između ostalog saradnju sa Udruženjem arhitekata Srbije i sa Udruženjem pejzažnih arhitekata Srbije. Nadam se da će ta saradnja vrlo skoro preći u jednu formalnu, da kažem, biti ozvaničena kao formalna saradnja naših udruženja. Takođe, ova dva udruženja, samo da pomenem, su bili učesnici na događaju koju smo mi organizovali, a pored toga nadamo se i saradnji sa udruženjima na čijim smo događajima mi bili kao gosti. Pred nama je naravno nov plan i jedan program za narednu godinu. Neke od bitnijih, pored već standardnih aktivnosti poput organizacije konferencija, okruglih stolova, takođe prisustvo na drugim okruglim stolovima i konferencijama, između ostalog je i to da ponudimo edukaciju i stručna predavanja naših članica. Sa UAS-om smo započeli jedan zajednički projekat koji je u planu za realizaciju u narednoj godini, za sada to neka ostane ovako malo još neiznošeno u javnosti. Već radimo na razvijanju regionalne saradnje koju je Marijana pokrenula. Moram da kažem da su članice u okviru Evrope veoma kooperativne, spremne na saradnju i veoma raspoložene za jednu interaktivnost unutar, da kažem, umrežavanje i van okvira samog tog evropske mreže, već interno, međusobno da mnogo bliže sarađujemo. Takođe, tu imamo učešće u organizacionom odboru na Međunarodnim danima energetike i investicija, koje takođe organizuje jedan od naših članova CEDEF i kao glavni prioritet jeste širenje naše mreže, članstva, naravno. Ovde bih naglasila samo da smo otvoreni za sve nove ideje i saradnje. Šta je suština? Svi smo upoznati sa tim da mi imamo inženjere koji znaju da projektuju i naprave zelenu zgradu, proizvođači i distributere koji nude održive materijale, menadžeri koji znaju zašto su zelene zgrade važne i šta nam one donose. Gde su čak i institucije svojim regulatornim izmenama se trude da proprate tokove održivosti. Sada je samo moment da se svi zajedno udružimo u implementaciji ovog sada već evidentnog posmatranja životnog ciklusa kako objekta, tako i materijala, kako bi građevinski sektor zaista dobio taj pravac održivosti o kome svi pričamo.
Uprkos ekonomskim poteškoćama, ključno imati pravu percepciju i gledati na duže staze. Ne samo materijalne, već jednako važne šta je ono što ćemo ostaviti kao svoju zaostavštinu. Ovde je među nama i nekoliko naših poslovnih partnera kojima danas treba da pokažemo zašto je Savet važan za uspešno poslovanje. Zeleno održiva gradnja je tu, ide velikim koracima napred i bit će sve značajniji element u građevinarstvu. Ovo ne treba posebno ni naglašavati, dovoljno je samo se osvrnuti u proteklih, odnosno poslednjih nekoliko dana, pomenuti godišnjicu Pariskog sporazuma, isticanje klimatskih promena sa nesagledavim posledicama, a upravo mi, građevinski sektor, smo, da kažem, u nezahvalnom trećinskom udelu u svemu tome. Takođe, energetska efikasnost koju je gospodin Deđanski pomenuo, ja moram samo da naglasim da je suština nije samo obući zgradu, energetska efikasnost je i mnogo šire. Saveti su potrebni novi, stare i nove snage da zajedničkom radom konkurentnije nastupimo na tržištu i razmenjujemo naša profesionalna znanja. Potrebni su nam novi članovi i novi prihodi da zaposlimo nove ljude, što nam je i obaveza preuzeta od Svetskog saveta, ali i prema našim članicama, a i prema tržištu kome je zaista potrebna jaka organizacija koja će se istinski baviti kvalitetnom zelenom gradnjom i održivošću. Poštovani članovi, želim da iskoristim i ovu priliku da vam se zahvalim na podršci koju pružate Savetu. Na ovu činjenicu želim posebno da ukažem i našim gostovima. Članovi Saveta punih 7 godina gotovo jednostrano ulažu u zelenu održivu gradnju i tu njihovu društvenu odgovornost trebate imati u vidu i podržati ih na tržištu. Savet je i zato tu da sada vam predstavi svoje članove kao odgovorne kompanije, kao lidere, kao profesionalce i zato ću ih sada imenovati i time im iskazati našu zahvalnost. To su kompanije Energoprojekt, Erste Group i Morent, Arhitektonski fakultet, Saint-Gobain, zatim Atrium Consulting, Mace, Alu Königstall, Božović, Đelić i Ivković, Biro 59, Lafarge, Marquis Commerce, Knauf Insulation, Temelj, Mašino projekt Kopring, CEDEF, Hans Grohe, Klaster zelene gradnje, Simprolit, JP Direkcija za izgradnju i uređenje Pančeva, JP Kikinda, Zinko, Kondominijum Stal Properties, kao i naši pojedinci, stručnjaci, Bojan Bogdanović, mašinski inženjer, Nenada Nenadić-Tanasić, da kažem, master građevinski inženjer i Slavenka Mitrović-Lazarević, specijalista inženjera arhitekture. Pored svih dostignuća neophodno je i da se konstantno nadograđujemo. Možemo mi to i bolje. Učešće svih članica je zaista ključno. Dosta vas se već ističe, ipak da naglasim samo neke koji su posebno podržali Savet u protekloj godini. Našeg domaćina i učesnika na događajima Arhitektonski fakultet. Saint-Gobain sa direktorkom odbora Duškom Grujić, koja je koristila zaista svaku priliku da promoviše Savet. Martinu Elezoviću iz Atriuma na podršci i pomoći kroz razne predloge, sugestije i ideje. Zatim direktoru odbora Radetu Bučecu iz kompanije Lafarge na profesionalnom stavu koji implementira u Savet. Predstavniku CEDEF-a Maji Barać-Stojanović na velikoj otvorenosti i kooperativnosti. Bojanu Bogdanoviću na umrežavanju Saveta sa drugima. Nenadi Nenadić-Tanasić na stručnom učešću na događajima koje smo organizovali. Članicama koje konstantno pružaju podršku tokom svih ovih godina, gospodinu Đeliću kroz pravnu pomoć, Milanu Nikoliću koji medijski prati sve događaje Saveta i na kraju predsjednici Marijani Vasić, koja uprkos njenoj naravno dužnosti, ja bih joj se zahvalila na podršci i opravdanom usmeravanju u ovim našim prvim zajedničkim koracima. Naravno, ovde moram da se zahvalim i našim osnivačima, zahvaljujući kojima smo danas ovde. Pre svega, gospođi Mariji Golubović i kompaniji Energo Group, Kolingu, Ateljeu Grbić, kompaniji BMSK, Dunav osiguranju, Termingu, kompaniji Toplica drvo i Sauter kompaniji.
Sada je jedan pravi moment da kompanije koje su naše članice, a koje su ove godine dobili posebna priznanja i pomenem, a to je CEDEF koji je dobio plaketu za najbolju viziju dodeljenu od strane organizatora Serbia Visions 2017, te Nemačko-Srpska privredna komora i Privredna komora Srbije, kao i gospodin Bogodan Bogdanović koji je dobio medalju u znak zahvalnosti za dugogodišnju zapaženu saradnju u aktivnostima Društva za KGH Srbije, doprinos širenju njegovog međunarodnog ugleda, kao i širenju znanja i tehnologija za postizanje energetske efikasnosti, građevinskih objekata i sistema u njima.